današnjem videu saznaćemo da li su građani Beograda uspeli da pogode najtraženiju uslugu na Mostep aplikaciji. Izvinite, ili imate možda vremena za jedno nagradno pitanje? Ili imate možda vremena za jedno nagradno pitanje? Hvala vas, ako dobro. Ako hoćete, znači nije nikakav problem. Mi smo Mostep aplikacija za male kućne popravke, tako da ako pogodite jednu od najtraženijih popravki koje se dešavaju u domu, dobijete nagradu. Slavina, nešto tako. Tačno. Daćemo vam još jednu šansu. Pogodili ste, ali pazite, gledamo, zato što su već pre vas rekli. Pes mašina? Ne. Jedan, bukvalno most, a Beč. Hvala najlepše. Brate, meni se kvari najviše svetlo. Popravka veš mašina. Mostep aplikacija, angažovanje haos majstora za sitne kućne popravke, da kažemo. Ako pogodiš top 4 popravke, dobiješ jednu od ovih dve preostalih nagrada koje imamo. U kući, je li tako? Da, u kući. Dakle, bilo šta. Pa, verovatno, oko nameštaja, to jest... Brate, svaka ti čast, znači ti si prvi koji je pogodio. To je to. I veš mašina, ja mislim. Veš mašine? Pa možda električar. A blizu se, ali šta konkretno? Zamena kućnih osigurača. Bravo. Hvala. Vaš partner za rešavanje svih kućnih popravki. Mostep.